Rusija i Ukrajina rat. Najnovije vesti. Najžešće borbe vode se oko Hersona i Bahmuta u Donjeckoj oblasti. Za mnogi delove Ukrajine najavljeno je produženje restrikcija struje posle ruskih raketnih udara. Iran je priznao da isporučio dronove Moskvi, naglašavajući da je to urađeno pre početka rata u Ukrajini. U video obraćanju ukrajinski predsednik Vladimir Zelenski je odbacio navode Teherana, rekavši da je Ukrajina samo u petak oborila 11 bespilotnih letelica. Najveća nuklearna elektrana u Evropi, Zaporožje, ponovo je dobila spolješnje snadbevanje strujom, dva dana nakon što je isključena sa mreže, zbog kako se navodi ruskog granatiranja koje je oštetilo vodove visokog napona, saopštila je Međunarodna agencija za atomsku energiju. Uslic terorističkog napada na delekovod, Herson i još devet naselje u ovom regionu ostalo bez struje. Saopštio je novinarima predstavnike regionalnih službi za vanredne situacije. On je rekao da u terorističkom napodu na autoputu Berislav-Kahovka ošteđena su tri armenano-betonska stuba visoko dalekovoda. Bez je ostalo više od deset nasilja u regionu. Ekipa hitni službi radi na otklanjanju posledica terorističkog napoda. Pre njegovim rečima, jedno nasilje koje je ostalo bez struje je oblasni centar, grad Herson.